U današnjoj emisiji pogledajte ekskluzivnu reportažu o prvoj etapi našeg kamperskog puta po Maroku. Prešli smo Gibraltar, bili u Tandžiru, Rabatu i stigli do Marakeša na putu prema Sahari. U nautičkom delu emisije upoznaćemo Ferreti 800, a Miroslav nam iz Slovenije donosi ekskluzivnu reportažu sa skupa ljubitelja Tomos motocikala. Vrele gume počinju sad, uživajte! U prošloj emisiji smo od Novog Sada kamperom na pomalo neobičajen način stigli na međunarodnu promociju nove Toyota RAV4 u Španiji, u Malagi. Nakon promocije krenuli smo dalje. Put kamperom od Novog Sada do španske trajektne luke Algeciras u Gibraltaru je za naše običajne lokalne kamperističke pojmove velika avantura. Ovde u luci dok čekamo trajekt sa mnoštvom kamperista iz cele Evrope, uviđamo koliko smo i po tom pitanju uskih shvatanja i kretanja dobro utabanim evrocentričnim ili čak reklo bi se balkanocentričnim stazama između Egejskog i Jadranskog mora. A kamper je sloboda mnogo šira od naših shvatanja, upravo kao stvoren za lokacije daleko od uobičajenih ruta. Pa čak i na ovaj način i već viđene međunarodne promocije automobila dobijaju drugu, višu dimenziju. A ovo je tek početak kamperske avanture koja u našim maštanjima, a sada i planovima, sežu još mnogo dalje od do sada pređenog i viđenog. Treba naše točkove i naše cipele da zabodemo u pesak Sahare. Prilično ambiciozno, mislim da ćemo promeniti pa jedno 3 klimatska područja. Do Sahare imamo još nekih 2000 km odavde. Do sad smo prešli nešto preko 3000, tako da prilično zahtevna stvar. A da bi stigli do Afrike i Maroka, valja preforsirati Gibraltar. Ajde što je trajekt kasnio 3 sata. Ne pitaš, oni ne kažu i uopšte kao da je to važno. Policijske formalnosti smo sredili na trajektu u njihovoj priručnoj kancelariji. Kako mi je to zanimljivo. Instalirali su na trajektu pravu policijsku kancelariju za proveru pasoša. Čekaj, onda pomisliš kako je ovo dobro organizovano i brzo i efikasno. Ali znaš već unapred gde se nalaziš i gde ideš i da to neće biti tako. Jednostavno, što se vrlo brzo i pokazalo, carinska kontrola je trajala dobra 3 sata. To je bilo zanimljivo iskustvo. Predaš svoje papire i 3 sata se ne dešava ništa, apsolutno ništa, ni nama, ni ostalim putnicima koji obavljaju carinsku kontrolu u luci Tandžir Med. Mi znamo zapravo da prelaskom te uzane morske linije zvane Gibraltar, vreme počinje da se krivi u potpuno drugom pravcu. Uopšte se ta 3 sata nismo nervirali. Prednosti kampera su zapravo u tome što možeš da skuvaš neki čaj, kuliraš. Čak policajac došao pa kuc. I to, digli sve 4 uvis. Sve zajedno, kašnjenje trajekta i čekanje na carinske formalnosti je ipak bilo izdurujuće ne samo za nas, nego i za još 100-ak vozila u tom turnusu koji je prelazio Gibraltar. Tako smo skoro svi, odlučili da ostanemo i da zanoćimo na parkingu odmah u luci. I videli smo da je to jedna uobičajena stvar. A to je nekih 50 km ispred grada Tandžir. Zanimljiv grad koji je nekako evropskog stila, više me liči na Španiju nego na Afriku. U Tandžiru je jedan od luksuznijih kampova, tu smo se lepo smestili. Tandžir zapravo nije ni Evropa, ni Afrika, nego tačka u kojoj se ova 2 kontinenta sudaraju, a možda i spajaju. Ne samo kontinenta, već i ljudi i kulture, pre svega. Ono što sam primetio za Tandžir, to je da je grad mladih, jako puno ima mladih, i da je grad koji se nalazi na brdu i non stop se, čini mi se, penješ samo uzbrdo, retko kad se nalaziš nizbrdo, dobro smo se našetali i dobro smo u njemu jeli. Marokanska čorba se jede sa urmom i sa tvrdo kumanim jajem. Neobična kombinacija, baš je dobro.
cimet, luk, ima puno cimeta i grožđice. Odlično. Evo, ovo sam ti ukrala. A ovo je tažin sa piletinom i limonom. Ono što se meni mnogo dopada je da oni jedu jako mnogo povrća i meso je zapravo prilog. Takvim vrućinama leti oni zapravo ne bi mogli da jedu onu tešku i masnu hranu i vidi se kako je narod osmislio kako da podnese velike vrućine i to zove jao. Da li si primetio kako su sve površine tik uz more, odnosno uz okean, neizgrađene, ali fantastično uređene u kontekstu zelenila i bašte i kako stanovnici Tandžera rado provode svoje vreme sedeći na travi i gledajući u more. Jedan od pravih ulova, Fatimina ruka kao kačaljka za garderobu, kojih uvek u kamperu nedostaje. Krećemo, ne možemo da napustimo ovaj grad, a da ne kupimo šta? Svežu ribu. Hoćeš ligića cabarke, hoćeš opet škanter, hoćeš ligi, ona što ti najviše voliš na svetu. I hoćeš... Vidi kako je kipnjeni. Naravno, svesni smo činjenice da Tandžir i evropski kamperski luksuz nije ponovljiv u divljinama Maroka, u što se uveravamo nešto južnije na samoj obali Atlantika. Naš izbor je pao na kamp Tahadart, iz kojeg se za par minuta hoda stiže do nepreglednih i vetrovitih plaža okeana. Inače, on slovi za ključnu zbirnu tačku avanturista koji kreću raznim vozilima prema pustinjskom delu Maroka, ili za one koji su u povratku na trajekt, pa se ovde odmaraju i sabiraju utiske. Les œufs sont d'ici. Redak luksuz. U ovom kampu drže kokoške i ja sam pre jedno pola sata poručila sveže jaja. Pa mislim, gde to ima? Vremena za odmor nema previše, pa se već sutra ujutro kreće dalje. Ne žurimo, lokalne ceste su kao stvorene za uživanje u vožnji obalom Atlantskog okeana, pa tako i otkrivamo na lokalnom putu i šarmantan utvrđeni grad Asilah, udaljen 50 km od Tandžira. U istoriji je poznat kao jedna od najlepših i najznačajnijih luka na Atlantiku koju su u 15. veku izgradili Portugalci. Prepoznatljiv po svojim fasadama, muralima, umetničkoj atmosferi i nekoj čudnoj, mirnoj i opuštenoj klimi. E pa tu smo slučajno nabasali. Nije nam Asijah bio cilj. Bonjour. Nous voulons rester 2 heures. Non. 2 heures. Da li si primetio? Ceo sistem se organizovao da te uputi na zvaničan parking na kojem ćeš platiti 5 dirhama sat i biti bezbedan i pod kamerama. 24 sata za 12 eura. Ajde da kažemo, to je vrlo povoljno s obzirom da se odmah nalaziš u zidine samog centra grada, a isto tako je bilo i u Rabatu koji nam je bio sledeći grad. Na sličan način smo se tamo parkirali, praktično u gradsku luku. Šta znamo o Rabatu? Da je u 17. veku bio prestonica najopasnijih pirata u ovom delu sveta. Ako pomerimo vremeplov nekoliko vekova kasnije, Rabat je glavni grad Kraljevine Maroko i zvanična rezidencija kralja. I izgleda spektakularno. Iznenađujući, umiven, čist, organizovan. Ja slobodno mogu da kažem da je to jedan od najlepših gradova u kojima sam bio i grad koji je vrlo ugodan za život, jer kažu da leti temperatura ne prelazi 30 stepeni Celzijusa, da zimi ne pada ispod 10, dakle, klima je apsolutno prihvatljiva, nalazi se na Atlantskom okeanu koji leti, donosi svežinu, a zimi golfska struja donosi toplotu, tako da zaista je Rabat jedno od najvećih iznenađenja na ovom našem dosadašnjem putu. Kamper smo parkirali u Rabatu tik uz zidine Medine, tik uz zidine Andaluzijske bašte i Kasbaha.
bolju premium lokaciju nismo mogli da imamo. Viš li gdje sam te doveo na more? Nije ovo more, ovo je okean i to atlantski. Tamo je Evropa, tamo iza naših leđa je Amerika, dole je rt Dobre nade. Do Rabata otprilike 3.500 kilometara sve uz obalu Mediterana. Dobro si ti to izguslao. U kamper si sipao sve skuplji dizel, a šta si sipao u sebe? A u sebe sam sipao energiju koja traje. Uzet ću ti te pilule jer mahnitaš. Pazi, tvoj tempo je žestok. Svi pitaju otkud vam tolika energija. Pre godinu dana, priznajem, počeo sam da uzimam neke bele i plave pilule. Žute ne. Žute ne, žute idu kasnije. Uspeo sam kao posledicu toga što se vidite da skinem 15 kilograma i sada sam odlučio da vam odam tajnu, ali ne znam tačno o čemu se radi, pa će vam Lidija ispričati. To ovako bela je, znate. Dobio si NMN da piješ. To ja zovem Niš, Mostar, Niš. A, dobro, to ti još iz Juna. Još neka manja bela je tu bila. I resveratrol. Ne znam to ni da izgovorim, ali probutam ovo pa ne pitam. NMN obećava produžetak života. Međutim, osnovni motiv za to što smo mi počeli da ga pijemo je da nadoknadimo neku energiju koju smo počeli da osjećamo da je gubimo. I na tebi se pokazala kao super delotvorna. Zapravo, delovanje toga, evo, za mene koji sam potpuni skeptik, mislim da je to Zuckerwasser. Delovanje je sledeće, posle 7 dana, čovjek osjeti da mu se više ne spava posle ručka, smanjuje se količina obroka, smanjuje se količina alkohola, kilogrami počinju sami da se tope i poboljšava se, ali stvarno značajno kvalitet života. Ma ne tope se kilogrami od pilule, nego prosto imaš više energije da se krećeš. A kilogrami, kao što znamo, tope se od kretanja, ne od ležanja. I to je prosto jednostavno. Nauka kaže da kako starimo, mitohondrije nam se skraćuju, a one su u ćelijama zadužene, prosto rečeno, za hendlovanje energije. NMN nam u tom procesu pomaže. Postoje kontroverze, naravno, ali mi smo na našem primjeru osetili prosto da imamo više energije. Nekoliko dana uzastopce smo vozili po 600 km svaki dan. Priznaću ti da je to ozbiljan napor i evo nas ovde u Rabatu, prosto to dokazuje da smo vrlo lako izvozali ovu ozbiljnu rutu. A najbolji efekti se postižu sa lepom slaninom. Ovako. Šta pričaš ti to? Bez leba. Evo, idem ja da se surfam s ovim momcima, aj zdravo. Ajde, dobro. A u Rabatu smo proveli nešto više od 24 sata i momentalno smo poprimili njihov stil boravka uz obalu okeana. Malo smo razgrnuli društvo i parkirali se direktno na obalu Atlantika, da bi dalje krenuli ka mestu Muhamedija. To je, mogu da kažem, bio jedan tehnički servis. Tu smo stali da se odmorimo. Kamp srednje kategorije, možda jedan od lošijih u kojima smo bili, ali ima veš mašinu i posle 15 dana našeg putešestvija od Novog Sada kroz celu Evropu i sada deo Maroka, iskoristili smo priliku da operemo veš i da se malo osvežimo, ponavljam u tom tehničkom smislu, da bi spremni dočekali Marakeš. U sledećoj epizodi pogledajte naše kamperske doživljaje iz uzavrelog Marakeša, živopisan stil sa prevoja Atlasa, sve do prvih peščanih dina Sahare i naravno neke nezaboravne gastronomske čarolije Maroka. Ovo je baš... Malo kuvane pilite, korete dibanicu, smucite povrće, ubacite badele i uredno. Današnju nautičku epizodu posvećujemo motornoj jahti Ferretti 800, koja nudi kvalitet i udobnost tipične za mnogo veće i skuplje super jahte. Ferretti 800 je dizajniran moderno, ali praktično. Profil se odlikuje dinamičnim linijama i velikim staklenim površinama koje pružaju panoramski pogled. Vetrobransko staklo se besprekorno spaja sa flybridgeom, stvarajući takođe jedan predivan vizuelni kontinuitet.
Interijer se fokusira na luksuz, funkcionalnost i prirodno svetlo u salonu od 22 kvadratna metra površine. U svih 24,5 metra dužine na 3 etaže bilo je dovoljno prostora i za izuzetno prostran flybridge koji pokriva čak 40 kvadratnih metara. Kokpit je takođe jedan od komfornijih u klasi sa staklenom ogradom za otvoren pogled. Platforma za kupanje ili takozvana srpski rečeno beach area od 7 kvadratnih metara posjeduje veliku sklopivu sofu ugrađenu u krmu. U 4 gostinske kabine sa 4 do 5 toaletnih prostora Ferretti 800 bez problema može da ugosti 8 do 10 putnika uz 3 člana posade. Pokreću ga 2 MAN motora od 1800 konjskih snaga svaki, što je dovoljno za izuzetan krstareći tempo od 25 do 27 čvorova. Sve u svemu idealna jahta za one koji traže luksuz, eleganciju i visoku funkcionalnost, sa posebnim akcentom na privatnost i jednostavnost upravljanja, jer je dizajnirana za profesionalnu, ali diskretnu posadu. Uz malo sreće i veštine u pregovaranju, cenu možete spustiti ispod 3 miliona evra, bez poreza naravno. Šala mala za moderne, balkanske, energetske Peaky Blinderse. Volkswagenov ID3 je jedan od najuspešnijih električnih automobila u Evropi. U Nemačkoj je to drugi najprodavaniji električni model iza ID7, koji je šampion flotne prodaje. Na starom kontinentu tokom 2025. godine prodato je 78.000 primeraka modela ID3. VW nastavlja da pojačava potencijal trojke sa izdanjem Neo. Očekivano, na delu su unapređenje u spoljašnjem dizajnu, luksuzniji i funkcionalniji interijer, sve pod sloganom 100% Volkswagen. Novosti ima i na planu asistencije. Connected Travel Assist analizira podatke o saobraćaju dostupne na netu i na taj način modifikuje rutu navigacije. Takođe ima detekciju crvenog svetla na semaforu i sam će zaustaviti vozilo. Čim se vrata otvore, primećuje se kvalitet materijala, horizontalni raspored instrumenata i intuitivnost vozačkog radnog mesta. Oprema interijera dostupna je u nivoima Trend, Life i Style. Pogon je na zadnje točkove i predstavlja najnoviji stepen evolucije električne MEB Plus platforme. U ponudi su 3 snage motora i 3 kapaciteta baterije. Motori se nude u opcijama od 170, 190 i 231 konjsku snagu. Najslabiji motor uparen je sa baterijom od 50 kWh i u ovoj konfiguraciji Neo ima domet do 416 km. U najsnažnijoj verziji autonomija vožnje ID3 Neo iznosi do 630 km, pri čemu je ugrađena baterija od 78 kWh. Komercijalizacija modela ID3 Neo počinje u julu. Tokom godine očekuje se i top sportsko izdanje. Kopar u Sloveniji, krug nekadašnje fabrike Tomos. Pravo mesto za okupljanje ljubitelja dvotočkaša ove kompanije. Davide, kako izgleda lična karta ovog skupa? Ovaj skup danas organizujemo već 18. put. Očekujemo oko 220-230 Tomosovih motora koji će se voziti po ovoj našoj lepoj slovenačkoj Istri. Startujemo tu gdje je nekad stajala fabrika Tomos. Danas žao je samo još parkiralište, ali zbog naših entuzijasta, takvih kao što sam ja i nekih puno boljih ljubitelja Tomosa, održavamo to još uvek da živi sa nama. I treba da živi. Tomos društvo, Srečkoti i Šentjura praktično je jedna od najbrojnijih Tomos ekipa u regionu. Romane, koliko vas ima po sekcijama muško-ženska? 172 članov, vseh 24 članic, na katere smo zelo ponosni, da imamo tak velik članic. Ovo društvo aktivno je svakog vikenda. Kako to izgleda? Izgleda tako, mi imamo vsako nedeljo tradicionalne vožnje. Gremo moški na vožnjo, žensk imamo tudi 24, one pa ob soboti grejo na vožnju. Drugim rečima, gospoda se voze od ujutru do nedeljnog ručka, a onda kažu svojim suprugama da su se lepo ponašali.
Ovaj klub ima svoju tradicionalnu veliku godišnju vožnju. Gde to idete na leto? Na leto gremo na Pašman, to je 500 km v eno stran. V septembru, začetek prvi vikend v septembru. Peter vozi pa praktično jedan od posljednjih Tomosa proizvedeno ovde iza nas u Kopru. Reč je o Tomosu Alpino. Šta je taj model doneo novo? To je poseben model, ima smerokaze spredaj, zadaj, potem ima odprt cilinder, ostali APN6 imajo drugačen cilinder, forgazer posebni, Delort. Motor je letnik 2005, je v originalnem stanju, razen izpušna cev je druga, ni originalna. Ali je bolja. Je bolja. Zuka je ovde da predstavimo jedan apsolutni raritet. Motocikl koji je vratio Tomos na staze takmičarske slave. Tomos DMS GP, poznatiji među takmičarima kao GP77, 1977. godine vratio Tomos na staze slave, jer je već na prvom svetskom prvenstvu gdje je učestvovao na Preluci osvojio 8. mesto, međutim, te godine nije uspeo da osvoji titulu šampiona, već sledeće sa novosadskim vozačem Zoranom Krstićem i faktički vratio Tomos kao šampiona Jugoslavije tadašnje. Koji su njegovi tehnološki aduti? Najbitnije na ovom motoru je što je promenjena mašina i stavljena je mašina sa rotodiskom. Tada najefektnijim ubrizgavanjem za dvotakne motore. On ima 50 kubika, 16 konja pri 15.000 obrtaja u minuti, sa najdužim prenosom ide 170 na sat, 55 kila, 2 diska napred, doboš nazad. Iako fabrika Tomos više ne radi, duh Tomosa i dalje živi u Kopru, a čovek na tom zadatku je Neđan. Čime se ti baviš? Ja sam profesor tehničkog obrazovanja, praktičkog dela i tu mi sa đacima kupujemo stare Tomosove primjerke i to onda u sklopu nastave obnavljamo. Imamo tu i neki mali muzej od jedno 70 primjeraka. Pored motora imamo motokultivatore, kosilice i vanbrodske motore. Teo iz Kopra je sa nama da nam predstavi jedan istinski survivor. Taj je Tomos Mosko, 62 godina, 50 kubika, 2 konja in pol. Je bil od moje babe, stal je 30 let. En dan sem ga naredil, da je palil, da je delal nulo. Lani smo ga registrirali in zdaj ga vozimo okoli. To je propem barn fajn. Istorija Tomosa puna je primjera u stilu šta bi bilo da je bilo. Jedan od njih Tomos 175 Sport. U tehnološkom smislu u motor ovog motocikla spakovana su dva motora iz Tomosa Electronic, drugim rečima ukupno 22 konjske snage i po ispitivanjima na stazi 152 km na sat. Te 1976. proizvedeno je 6 primeraka, a ovo je jedini registrovan na celom svetu. Krajem 60. godina, početkom 70. pa u velikoj meri zahvaljujući popularnosti filma Goli u sedlu, govorilo se Peace Brother. Tomos 15 SRH, 1974 godina, isti kao 15 SL, samo razlika je u sedežu i balanci i torbi, ima torbe. Okay. Kako je išla restauracija? Sve delove smo rastavili, da smo ih sve populirali. Bilo najteže glede kroma, tako smo radili sve sami. Kakva je vožnja? Fantastično, ker ima to dobro balanco i sedež je puno bolji od navadnega. Pavle je ovaj Youngtimer ATX iz 2000. godine učinio standardno još starijim i još boljim po sopstvenom receptu. Šta si uradio? Popravili smo okvir, malo pojačali zadnju nihaljku i stavili smo cilindar od BT-a da bude malo jači i brži. I stavili smo karburator od Delorta i sad ono leti. Prebarvali na novo, to je to. I kako vidite, lijep je, meni se sviđa, svima je ova rumena boja padne odmah u oči, tako da produkt je ovde. I na kraju ovog fantastičnog skupa najavljujemo jedan podjednako odličan.
Točno 4. 5. jula ove godine će se u Subotici održati povodom 50 godina rođendana Tomosa Elektronika 90, jedan istorijski izložba, skup, druženje. Po nekim najavama iz cijele bivše Jugoslavije će biti oko 40-50 motocikla. Nemojte propustiti. I to je bilo sve u ovoj emisiji. U narednoj pogledajte nastavak naše marokanske kamperske reportaže i još mnogo toga. Budite oprezni, pazite na sebe i na druge u saobraćaju.